Ja sam u tom predmetu našao službenu belešku koju je dao Momir Stojanović, bivši direktor Vojno-bezbednostne agencije. General Momir Stojanović. Da, general Stojanović, koji kaže da je Vladimir Cvijan mnogo znao. I on u svojoj izjavi kaže, navodi primer kako to izgleda. On kaže, ja dolazim u prostorije Srpske napredne stranke, pozvani smo tamo sa lokala, mislim da je negde 2011. godina u pitanju, i skupili smo se svi tu i ja pitam šta čekamo, kaže Cvijan, ma čekamo da stigne lova, stigne keš. Kakav keš? Pa kaže, Cane Subotić je poslao keš za finansiranje stranke. I kaže, Momir Stojanović u izjavi, ja ulazim u prostoriju kod izvesne Dušice i na stolu stoji ogromna kamera para i mi zadužujemo svi za svoje odbore. Stojanović tvrdi da je zadužio 1.000.000 dinara za Niški odbor i kaže, baš sam imao nelagodu i šta da radim ako me zaustavi policija do Niša, šta da kažem, odakle mi te pare. Meni je Cvijan rekao da je taj novac tada, koji je stigao za lokalne odbore SNS-a, poslao Stanko Subotić Cane. Ovu izjavu svoju Momir Stojanović je potpisao, ona se nalazi u spisu predmeta, i Stojanović kaže, ja na osnovu ovoga sam izlazio u medije i tvrdim da je Cvijan čovek koji je mnogo, mnogo znao.